Ćao, Sandra ovdje, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. I evo, hoću da vam snimim. Počela sam da pravim, ali nema veze. Skupila sam ružine latice. Kao što vidite, oprala sam i stavila sam u flašu. I sad ću da prokuvam vodu. Vidjet ćemo koliko otprilike treba. Stavila sam otprilike vodu u ketler, pa ćemo da vidimo koliko će da stane. Uglavnom, ide vrela voda u ovoj, treba da se zatvori. Trebalo bi nekako da eliminišemo pucanje flaše. A to ćemo da eliminišemo. Ovako. Stavit ćemo kašiku da malo odvlači toplotu. Vidite. Za svaki slučaj, pošto ne znam koliko je vrela ona voda. Ja sam ranije pravila sok od latica, sad me iskreno mrzi, možda ću jednom prilikom napravim, ali mogu da vam kažem da je divan sok i meni ne prijaju i te neke domaće sokovi, nešto mi bude muka i od soka od višnje i od zove, od svakog soka mi bude muka, a recimo od ovog soka od ruže mi nije bila muka. Ok, čekamo vodu da se, da prokuva, sad ćemo da vidimo. I ovdje su bile te ruže, bile su ovdje, pa sam ih isekla jer bilo mi žao da ih bacim. I onda sam se sjetila da napravimo eliksir. Kažem, ovaj eliksir, sigurno ste čuli da su tokom vekova žene koristile latice ruže za kupanje, za negu lica, za negu tela i tako dalje. I stvarno bi svakom preporučila. Naravno nisam uzela ruže iz apoteke. Nisam uzela ruže iz cvećare, već ruže iz moje zgrade, koje nisu prskane i koje su onako prilično prirodne. Vidite kako su lepe. Ima i roze, ima i crvenih, nebitno totalno. Evo, voda vri, sad ćemo da sipamo. Ja moram da kažem da stvarno verujem onim stvarima koje su koristile naše bake, jer, ne znam, to su mi provereni recepti i na sebi sam se uverila da svi ti recepti imaju super efekat. Evo, sad ćemo da sipamo vodu. Vidim kako ću to da izvedem. I radim jednom rukom, naravno. Evo, polako. Izlazi iz flaše. Malo ja preterujem. Evo, puni se flaša. Ups. Napuni smo flašu. Da li vidite? Imamo samo kašikom da provjerimo da li ima dovoljno. Voda je vrela. Vidite kako će sad one da se smanje ove latice. To je da vrela voda će da izvuče iz njih. Znači, stavili sam samo latice, nisam stavljala ništa drugo. Ne stavljate onaj patrljak, što bi rekli, već samo latice. Možda nisam morala ovoliko da pritiskam. Lepo izgleda kao fotografija. Možda bi mogla da dodam još vode. I da vratim u kašiku unutra. Znači, kad imate nešto vruće i sipate u staklenu bocu ili staklenu čašu, obavezno stavite kašiku da vam ne bi pukla čaša ili tegla ili šta god, za svaki slučaj. I sad ćemo to da zatvorimo i da ostavimo da odstoji do sutra. Pa ćemo sutra da ga procedimo i u principu ništa drugo ne treba da se radi. Možete samo da nađete neku prskalicu, onako plastičnu, koju ćete da stavite, vi mogli da prskate na lice i na telo. I vidjet ćemo kakav će miris da bude. Mislim, miris mora da bude na ružu, naravno. Znači, sad ću ovo da ostavim da ću da ga zatvorim. Tu mi je negde čep, da, evo ga. Zatvorit ću i ostaviti, vrela je flaša, možda bi trebalo da malo ostavim. Ostavit ću na terasu da se to ohladi i da ružine latice puste onaj njen sok i sve ono što imaju lepo u sebi. To je to. Evo, naša ružina vodica je gotova.
Vidite kako ima lepu boju. Sad ćemo da je procedimo. Odstajala je ceo dan. Sad će ovo biti malo teže zato što sam je stavila u flašu. Ali dobro. Predivno miriše. Beži, Đole. Beži. Evo, procedila sam je, vidite kakva je lepa. Sad ću da sipam ove flašice, pošto sam dosta napravila, pa ću da podelim mojim prijateljima. I sipat ću sebi malo u ovu plastičnu flašicu sa raspršivačem, za lakše nanošenje. Tako da, u principu, možete napraviti mnogo manju količinu. Sad ću da imam koliko je ovo sve zajedno. Mada možda i nije puno. Ja preporučujem da se sve sipa u staklene flašice, zato što njih možete da iskuvate i da lepo sterilišete. Ne samo za ovaj ružin sok, to jest ružinu vodicu, već i za sve ostalo. Neće ovo možda biti i malo. Vidite koliko mi je ispalo. Dosta mi je ispalo, ha? Vidite kakva je lepa boja. I miris je ovako kao, ja sam ranije pravila sok od ruže i upravo je takav miris kao kad pravite sok od ruže. Što znači da se u onoj vreloj vodi ovo prokuvalo, što bi rekli. I trebalo bi sad da bude prilično sterilno. Sad ću da prekinem video da sipam ovu flašicu sa raspršivačem, pošto ovaj ne mogu jednom rukom. I evo, sipala sam u moju flašicu. Sad to možete da koristite za lice, možete da koristite za celo telo. Mnogo lepo miriše. I što je najlepše, evo, vidite koliko mi je ispalo. Nadam se da vidite. Da. Sad ću to lepo da zatvorim, ne stavim u frižider dok ne dam mojim prijateljicama. Ovo ću ja da koristim. I ova ružena vodica se obično preporučuje za suvu kožu i generalno za negu kože. Možete da je sipate i, recimo, ako se kupate u kadi, možete sipate u vodu. Kako bi još mogli da je koristite? Smislit ćete vi. Đole, mani se, molim te, pomeri se odatle. Eto, do sljedećeg videa. Uživajte. I šta god nađem sljedeće, čega se setim, čega god se sljedećeg setim, snimit ću vam video. Jer ja volim ove prirodne stvari. Ako su se naše bake i kraljice kupale sa ruženim laticama, možemo i mi. Vrlo jednostavno. Cmok i sijajte kao zvezde, jer vi jeste zvezde svog života. Ako nađem još neku upotrebnu vrednost ove vodice, daću vam u videu.